I... Pou! Krećemo. Pyro. Čika Pyro. Sam da bacimo ovaj napitak na sebe. I krećemo. Idemo gdje su oni. Ok, sumnjivo mi nema nikog ovdje. Idemo tamo. Ovo je naga neki lik go. Sad ćemo da ga killamo. What? Kako je? Baguje. O, evo, ubili smo ga. Našao sam je ovo presu. No, tu imamo one papučice. Papuće! Ajmo probamo ovaj PvP. Ne, ništa osim ovo. Bullshit! What? Ok, ja bežim odavde. What? Kojim silama sam ja sad pao? Bože mili. Dođemo, nije bilo fajtera. Fajtera. Šartne stri može. Mante. To... Da pa, kojim... Au, meni baguje strašno. Kill ga. A, da, zvane. Idete go. Idete. What? What? Kako ovaj poleteo? Pušćemo mi odmah gap. Iako znam da to ne trebam da radim, odmah ću pojesti. Odmah. Odi! Ja pokušavam na ovo. Zašto on beži od mene? Češ ti? Ne, nećeš. A, pa, ne. Opa. Ne. Ajde makar ovaj video nek bude 5 minuta. Antilopati, bože, kako glupavo ime. Pošto vam 5? Jej. Samo makar da preživimo.
What? Koji pusi je tamo? Ljudi, ako vidite da li sam loš u PvP ili tako, ili loš sa bovom, ja sam inače dobar i u PvP-u i u bovu, ali samo mi mnogo bago. U redu, to je to bilo i pozdrav za ITZ Twix PTV i